Onaj, sad smo to Molim vas, a ne može, ne mogu. Ne mogu. Znam, more puta, auta idu, ja ne mogu. Morate pojesti ovo sve. Ne problem. Ja sve pojem. On se potrošio, bolan. Želim javne pohvale na forum. Pogledajte me, na. The peach is excellent. Znači javne pohvale na forumu očekujem. Obavezno. Dobro, 5 lajkova. Ovo sve. Gdje ti onaj, Jon? Koliko odmarate već? Odnosno mi, evo ima 45 minuta već. Živili. Kaže mali, kaže, ko će kaj je noska kolače? Pa rekao da će ponije kolače, ponijeće. Jutro spravo. Zato smo kasni. Svaka čast. Friško gadna.